Dobro večer, poštovani gledaoci televizije Rubin. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije En passant, koju večeras, evo opet, emitujemo iz našeg alternativnog studija. Moje ime je Nemanja Starović i večeras ponovo na vaše male ekrane donosim razgovore o najaktuelnijim, najzanimljivijim društvenim i političkim temama. Da će razgovor večeras biti zaista zanimljiv, dokaz je i to što imamo jako interesantnog, atraktivnog, zanimljivog sagovornika u studiji koji svakako ima šta da kaže i zna kako to da učini. Veliko mi je zadovoljstvo da vam predstavim mog i vašeg večerašnjeg gosta, gospodina Vladimira Đukanovića, radijskog, televizijskog novinara i poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srbije, poslanika Srpske napredne stranke. Gospodine Đukanoviću, dobroveče, dobrodošli u našu studiju. Dobroveče, bolje vas našao, kakva najava svaka rad, mislim. Hvala na tom. Svakako najaktuelnija tema proteklih 5-6 dana jeste, možemo slobodno reći, velika spektakularna policijska akcija pod nazivom Rezač, prilikom koje su u subotu rano ujutro privedeni najviši rukovodioci iz sistema privrede, politike i tako dalje. Radi se o nekih 80-ak ljudi za koje je po rečima da koje postoji sumnja, po rečima ministra policije gospodina Nebojše Stefanovića, da su oštetili našu državnu kasu za oko 100 miliona evra. Kako je vaš komentar na to? Koji je značaj te akcije, možda najveće policijske akcije u zadnjih 10 godina i kakvi će biti konačni rezultati kada se ti slučajevi procesuiraju? Pa moram da priznam da, kao neko ko je završio pravni fakultet, ja se uvijek suzdržavam da komentarišem ono što radi sud. Zato što to nije ni dobro, niti imate pravo, s obzirom da uvek morate da sledite načelo, odnosno prezumpciju nevinosti, morate da se držite toga. Svako je nevin dok se to, odnosno niko nije kriv dok se to ne dokaže. Svako je u startu nevin. To što postoje sumnje da su ti ljudi nešto počinili, vidjet ćemo šta će da kaže istraga, ali da je ovo jedna od najvećih akcija, što vi kažete, to nesumnjivo jeste. Znate, nisam baš siguran da bi se neko igrao sa tim da pohapsi tolike ljude, a da baš nimao čvrst dokaz. Verovatno se na ovome radilo, pa čini mi se, možda i godinu, dve unazad. Znači, ja nisam siguran da ovo rađeno za 10-20 dana, nego da je rađeno, čak smo čuli od gospodina Stefanovića jednu informaciju da su neke od tih istraga, recimo za gospodina Milosavljevića, čini mi se, od 2004. još rađeno. Tako da, ovo je nešto što ili neko ranije nije hteo da radi, pa je malo držao u fioci, pa je pokušavao, pa je negde zagrebao, pa ko zna zašto je to držao u fioci, i sada je došao neko, a znamo da je došlo do smene, odnosno do smene na mestu tužioca za organizovani kriminal, verovatno je novi tužilac došao, otvorio predmete, video lepo i rekao, ovo je sad zaista nešto što je veoma adekvatno da se uradi. Urađeno je to što je urađeno. Sad vidjet ćemo epiloge. Po onome što sam imao prilike da pročitam, pa znate, svako od nas je naučio da pročita malo između redova, pa i da se informiše, mislim da će ovi ljudi, onako, što bi narod rekao, iz jedan u jedan odgovarati. Ali, evo, ostavimo pravosuđe, ne volim da se mešam, kažem i samo neka se ovako nastavi. Puna podrška za što žešću borbu protiv kriminala i korupcije. E sad, ono što je meni strašno, ukoliko se ispostavi da je sve ovo tačno, ukoliko se ispostavi da su ovi ljudi zaista krivi, onda je to samo pokazatelj do koje granice potpune korupcije i kriminala smo mišli, da su ljudi koji su ministri nameštali poslove, da ljudi koji su imali prilike da budu na takvim funkcijama, umesto da su pomagali možda da mali paor dobije poljoprivredno zemljište, ne, oni su bukvalno pljačkali, nameštali tajkunima poslove. Zato su naši seljaci propali, između ostalog, i zato nijedan paor nije mogao da ništa ovde proizvede. Zato nam je poljoprivreda devastirana, zato smo rasprodali sve poljoprivredne resurse, bud zašta, eto, kao što vidite, da bi neko se obogatio. I ono što moram, evo, posebno ovako da izrazim neku vrstu zadovoljstva, moj uvaženi kolega, poslanik, gospodin Marijan Rističević, on se uporno borio da dokaže, i on je kod mene u emisiji više puta to pokazivo, i zaista su to papiri da vi vidite, ja prosto ne mogu vjerujem da niko nije reagovao do sada, to su papiri da je laik, lud čovjek bi vidio da to nije normalno, da nekom dajete subvencije za vinograde kao što je država davala gospodinu Živkoviću, a da on prethodno nije čak ni registrovao firmu. Znači, do koje granice to bestidnost išlo, i vidim da je uhapšen čovjek koji je to, jeste suđom neki koji je to uradio. E sad, postavlja se pitanje zašto nije i bivši premijer priveden.
Jer ako suđom odgovara ko je potpisao takvo rešenje, aj sad da vidimo da se rasplete to klupko, a komu je to naredio da uradi, da li on zaista bio toliko blesav pa sam je to potpisivo. Nije normalno da to da uradite, makar ste mogli pravno to da pokrijete nekako, pa da nemate recimo na tenderu za dobijanje subvencija kod tih vinograda da se takmiče dve firme istog vlasnika. Stvarno se to radilo. Imali ste situaciju da je recimo, na primjer, gospodin Kostić bio je vlasnik jedne i druge firme i one se kao takmiče koja će dobiti subvencije. Ili recimo ovo što se tiče kod Živkovića, da nije ni registrovao firmu, a njegova firma dobija subvenciju. To je nešto što je neverovatno, ali eto, to se zaista radi. Ali sad pazite, još je veća tragedija što jedan takav čovek kao što je gospodin Zoran Živković, nekadašnji premijer, vam drži moralne lekcije u Skupštini. To je nešto što je strašno, to je nešto što je zaista za osudu svaku, ali evo, vidjet ćemo kako će završiti ovaj postupak i ja se nadam iskreno da će svi ljudi, pa i on, ako zatreba, odgovarati upravo zbog ovakvog ponašanja i ovake pljačke države. Govorite o tom klupku koje tek treba da se rasplete. Sam ministar Stefanović je rekao, i vi se na to pozivate, da su neke istrage rađene čak i 10 godina unazad, da se nije žurilo sa ovim privođenjima i sa opšte realizacijom akcije Rezač, da je sve urađeno vrlo pažljivo, kako bi se pred pravosudne organe izašlo zaista sa što kvalitetnijim dokaznim materijalom. Možda da vas pitam, da li očekujete da će neki od ljudi koji su prevedeni u subotu ujutru biti svedoci saradnici? To ja ne znam, sve zavisi kako će se opredeliti tužilac da radi i na koji postoji u našem zakonodavstvu, postoji mogućnost takozvane te nagodbe, pa da neko bude i svedok saradnik ili da bude. U slučaju da može da ukaže... Pa može da ukaže, pa recimo dobi manju kaznu, to znači mi smo tu uveli. Ali da ukaže da nekoga ko je hijerarhijski bio u sistemu iznad... Pa ako želi, pretpostavljam, znači sad pazite, ja nisam u poziciji tužioca pa da to mogu da radim, ali ono što mogu, pa da bi to mogu da komentarišem tako adekvatno, ali postoji taj institut, vidjet ćemo šta će naravno sam tužilac zahtevati. Da vidimo da je priveden jedan bivši ministar, jedan aktuelni pokrajinski sekretar, sedam pomoćnika ministara. Znate li što znači sedam pomoćnika ministara da privedete? Pa to znači da je to do te mere bilo korumpirano, da je to strašno. Plašim se da je ovo samo početak onoga što će ljudi da saznaju kako se ova zemlja sistematski pljačka. Ovo je recimo jedan slučaj da imate 100 miliona evra koje su opljačkane, nestali. Pazite, šta je problem kod svih tih privrednih, kod tih krivičnih dela iz oblasti privrede, što je to sve na granici. Vi recimo možete da vidite, i to je nažalost, tako je pljačkana zemlja, vi vidite očigledno da je to čist kriminal što je neko uradio. Ali on se pokrio negde nekakvim odlukama države, odlukama vlade, podzakonskim aktima i on kaže ja sam radio po zakonu. Znači, mi smo imali sistem... Koristit će rupe u propisima koje su sami napravili. Pa ne, upravo to, zato što su mi donosili ranijih godina zakone i podzakonske akte koji su legalizovali pljačku. Koliko god je taj termin sumanut, ali je to zaista tako. Znači, imali ste, recimo, nekoj telefonskoj sednici vlade, oni se tako sastanu i donesu podzakonski akt koji bukvalno legalizuje krađu u nekom javnom preduzeću. I vi ne možete mu ništa. On je postupio i vidite da je to pljačka, da isisa novac iz preduzeća, ali on kaže, ne, ja sam to uradio po zakonu, po aktu vlade i možete se ubijeti. Znači, to je ono, zato ti ljudi, inspektori koji su to radili, morali su to da rade, i tužilac, naravno, koji je naredio tu vrstu istrage, morali su da rade toliko precizno da bi imali zašto da se uhvate. I to je ta jako tanka crta. Gde je prekršen zakon, a gde ste, gde je zaista, i da vidite da je pljačka, ne možete ništa da uradite. Ja ljudima uvek ukazuju, na primjer, Al Capone. Znači, on je tolike ljude pobio u vreme prohibicije, ne zna šta sve nije uradio, ali je pao zašto nije platio porez. Znači, nije pao zato što je kriminalac, što je pobio toliki narod, što je učestvovao u ko zna kakvim sve pljačkama. Ne, pao je zašto nije platio porez. Tako i ovi. Negde su napravili neku grešku i neko ih za nešto ima. Ne možete ih imati za sve, ali evo navodim primjer. Znači, u ovom slučaju imamo 100 miliona evra koje su negde otišli, isparili. Imamo slučaj Agrobanke. 20 slučajeva, ali agregatno zbiro je oko 100 miliona evra. Pa tako negde, znači za svi ovi slučajevi. Imamo slučaj Agrobanke 240 miliona evra. Razvojne banke Vojvodine isto tako negde, oko 300 i nešto miliona evra. Mi smo imali, kada je počela ova borba protiv korupcije, za sve one slučajeve gde su oni bili pohapšeni, oni 24 privatizacije, mi smo imali na jednoj konferenciji štampu, to mislim je izneo tadašnji direktor policije i sadašnji gospodin Veljović, da je to negde otprilike oko 1 milijardu evra štete za državu.
Kad govorimo o te 24 slučaja na koje je ukazivala Evropska komisija, Savez za borbu protiv korupcije. Jeste upravo to na to. 24, znači mi imamo, za ono što je do tada otkrila policija, 1 milijardu evra štete. Znate li vi šta je 1 milijardu evra za Srbiju? A plašim se da pitanje koliko možete za svakog od njih da se uhvatite na sudu, jer oni su, ti ljudi koji su to radili, su glupi ljudi. Oni su to veoma perfidno radili, verovatno su imali angažovane razno razne pravne timove, kako da pljačku izvedu, a da suštinski budu pokriveni. I to je ono što je najgore. Sad, često se ljudi ovde pozivaju, ko je to borba protiv korupcije, kad nije niko osuđen. Ljudi, izvršna vlast nema veze sa pravosuđem. Ne mogu ja da naredim sudiji kako će sudija da sudi. Na kraj krajeva sve ove sudije, pa i većina tužilaca, sad je došlo do smene, zašto je istekao nekima mandat, pa zato, ali i te sudije, ti tužioci su izabrani u vreme Malovićkine reforme, najveći deo njih je izabran tada. Vi ne možete da menjate sudiju, zato što Ustavu mu je zagarantovana stalno sudijske funkcije. Možete sad vi kažete sudiji, sad ćeš ti da letiš sa tog mesta, zato što je to nezavisna grana vlasti. Ne smete čak ni da komentarišete sudske postupke, zato što uvek će vam neko reći, e, izvini, ti se mešaš u nezavisnost pravosuđa i vi to morate da poštujete. Da li se ta nezavisnost zloupotrebljava? Očigledno da se neretko zloupotrebljava. Dokaz vam je upravo to što 2012. godine, pored ovolike pljačke Srbije, vi ste u tužilaštvu za organizovani kriminal imali samo, slovima i brojem, ponavljam, 3 predmeta koje su se radila. I to kako su se radila, pitanje ko nogama. Tako da, tek tada je negde se nešto pokrenulo, vidimo da to sada ide, a što se tiče pravosnažnih presuda, to je na sudovima, ja se nadam da će biti. Činjenica da se nije radilo je dovela i do određenih zastara. U svakom slučaju, rekla ste da niko od nas u studiju nije tužilac, da ne možemo da komentarišemo neke procesne radnje, očekivanja u tom smislu, ali možemo da govorimo o političkim reakcijama koje su stizale prethodnih dana. Mislim, pre svega na reakcije Demokratske stranke koja je reagovala, čini mi se, prilično nervozno, koja je počela da ukazuje na to da je akcija ljudi osumnjičenih za ozbiljan kriminal i korupciju nešto što su oni nazvali političkim obračunom, pa čak uporedili Srbiju sa nacističkom Nemačkom i tako dalje. A imali smo i sednicu, specijalnu, vanrednu, hitnu sednicu pokrajinske vlade u nedelju u pola 12. Da li na taj način nekako je pokrajinska vlada instrumentalizowana u cilju zaštite ljudi koji su sumnjičeni za najozbiljnija krivična dela? Kako tumačite takve nervozne, ishitrene reakcije? To je nešto neverovatno. Zamislite recimo situaciju da je Aleksandar Vučić drži sednicu vlade zato što je, ne znam, možda neki član vlade uhapšen. I da ide da protestuje ispred zgrade suda za organizovani kriminal i tamošnjeg zatvora i da na taj način vrši pritisak na sud. On bi bio razapet u svim našim medijima. Ne znam šta bi se na njemu se pisalo. Da vrši pritisak na sud, da je diktator, da je ne znam šta. Kad Pajtić to uradi, niko to ne osuđuje. I ko je tu za najveću moguću osudu? Ko tebi daje za pravo da ti kao predsednik pokrajinske vlade ideš i da vršiš pritisak na sud? E, to je ono gde se mi razlikujemo od te opcije koja je nekada vladala. Ona je i pljačkala, ali dodatno što je pljačkala, apsolutno je kontrolisala sve. Kod njih nije postojala nezavisna institucija. Kod njih nikad nije smio ni zaštitnik građana, ni da pisne, niti ovaj Šabić. Što se tiče pravosuđa, apsolutno su stavljali isključivo sudije koje su oni želeli. Tako je bila ta reforma pravosuđa. Mi imamo možda problem kao vlast zbog svega toga, zato što konstantno trpite pre svega političke osude od strane tih takozvanih nezavisnih organa, ne mislim na sud, nego mislim na zaštitnika građana, mislim na ovoga zaštitnika, poverenika za informaciju od javnog značaja i tako dalje, koji su apsolutno politički instrumentalizovani ljudi, to je i se iz aviona videli. Vi to ne smete ni da im kažete čak, jer odmah dobijete osudu da se mešate u rad nezavisnih organa. I mi se nekako suzdržavamo da o tome ne pričamo, nismo ni jednog sudiju tužioca pomerili, jednostavno smo dopustili svakome da radi svoj posao, jer sad ni to ne valje. Pa danas imate iščuđavanja u pojedinim medijima, imate iščuđavanja zašto Vučić neće da komentariše postupke koje se, akciju i opšte postupke koje će se voditi. Pa to nije njegov posao, zašto bi on to komentarisao? Pa to je valjda pozitivno i treba ga pohvalite zato što imamo konačno premijera koji se ne meša u rad pravosuđa. Ne, mi imamo ovde u ovoj situaciji osudu prema Vučiću što on neće da to komentariše. Pa neće da komentariše. Mada se neko našali ovo kada je Pajtić došao ispred
zatvora tamo da protestuje, jer neko je rekao da je možda prvi put došao na svoje radno mesto posle ko zna koliko godina. Pa dobro, održao je vanrednu hitnu sednicu pokrajinske vlade zbog toga što je jedan član vlade priveden. Ja mislim da je trebalo te sednice da malo češće drži i da uopšte nešto radi za građane Vojvodine dok je sve ove godine vršio mandat predsednika pokrajinske vlade. Ako je potrebno štititi kriminalce i lopove tako što ćete odjednom držati pokrajinske sednice, odnosno sednice pokrajinske vlade, onda šta da vam kažem? Da, kada govorimo o tim političkim reakcijama, dakle, osim same demokratske stranke i pokrajinske vlade, imamo interesantne reakcije socijalista, pre svega u vidu toga da se uopšte ne izjašnjavaju. Činjenica da je među ovih 79 prevedenih bilo i ljudi koji se dovode u vezu sa socijalističkom partijom Srbije. Da, imate čoveka koji član glavnog odbora Srpske napredne stranke. Ali imamo i gospodina Ferenca Irmenija iz AD, bivšeg predsednika opštine, koji je član glavnog odbora vaše Srpske napredne stranke. Naprednjaci su se sudržali od reakcija kao i socijalisti. Jel postoji indicija da neko nešto ukrao? Jel postoji indicija da je izvršio krivično delo? Molim, lepo, nek ide u zatvor. Šta me briga što je član glavnog odbora Srpske napredne stranke? Znate, ajde jednom da se ponašamo tako da jednostavno niko nije zaštićen od toga što je počinio krivično delo. Da li sam to ja, da li je to moj rođeni otac, da li je to Vučić, da li je to ne znam ko, si učinio krivično delo? U zatvor, odgovaraj. I to je valjda nešto što je normalno. A ne sad da idemo da protestujemo ispred zgrade suda. Na šta to liči? Pa čekajte, oni sad pričaju kako... Upravo ste spomenuli jedan neverovatan primjer. Mislim da je pokrajinski sekretar uporedio Vučića sa... Koliko se ja sećam, sa Heinrichom. Sa Heinrichom, da, jeste. I... Ovaj drugi neki odbornik je uporedio Vučića sa, odnosno ne Vučića, nego Srpsku naprednu stranku i njenu vlast sa nacističkom Nemačkom. I celu Srbiju uporedio zapravo sa nacističkom Nemačkom, zbog ovakvih stvari. Ajde sad da postavimo pitanje, kad su oni hapsili, recimo, tokom Sablje, gde su hapsili ljude pod varenim stanjem, gde nisu ljudi imali pravo čak ni na advokata. Na pravdi Boga, ko zna koliko njih je ležalo po 2-3 meseca, niko nije čuo za njih po nekim zatvorima, prebijali su, ubijali Boga u ljudima. Čak jedan Amnesty International je rekao da su to stravično kršenje ljudskih prava, gde su suspendovali sva moguća ljudska prava. Pa ko je rekao da je Srbija tada nacistička? Niko. A ovde imate ljude koji štite svoje kriminalce, bukvalno, koji su ojadili sve u ovoj zemlji i naravno da oni se sad tako ponašaju i podižu to na taj nivo, da pokažu kako je navodno Srbija nacistička zemlja zato što se sprovodi zakon. Pa to je sumanuto. Pa mnogo, neko bi mogao reći da je to i u čisto striktnom političkom smislu prilično loša i pogrešna taktika. Ali dobro, opozicija govori o tome da je upravo ova akcija neki način da predstavlja uvod u kao početak kampanje za izbore. Ne bi se složio sa vama to što radi, to kažete loša i pogrešna taktika za normalan svet, kakav je većina u Srbiji, za 90% ljudi ovde koji shvate o čemu se tu radi. Da, oni će to suditi, ali oni idu na onaj ekstremni deo. 10-15% ljudi, oni što su im po društvenim mrežama, po ne znam gde, oni idu njih da podignu do te mere i da naravno sve ovo radeći izazovu međunarodnu reakciju. Njima je poenta sada isključivo da neko iz inostranstva sad skoči i kaže, eto, krše se prava Vojvođana zato što se hapse, ne znam, ljudi u pokrajinskoj vladi. I oni žele da internacionalizuju to. I jedino na taj način oni mogu da dobiju sebi neki benefit. Ja čak ne isključujem, ako mi iskreno pitate, prvi sam izašao s tom tezom da će Pajtić bojkotovati pokrajinske izbore. Da bi internacionalizuo vojvođansko pitanje i da bi pokrenuo tu neku lavinu, odnosno da bi izvršio takozvano delegitimisanje samog izbornog procesa. Jer bez obzira što bi tu SNS dobio 60-70% glasova, ne bi dobio ništa, pitanje da bi prešao cenzus. On zna to duboko i onda on ide na tu priču, neću ni da izađem na izbore, jer onda ovi iz sveta kažu, pa čekaj, ovaj nije izašao na izbore, kakvi su to onda izbori. Ako ne izađe na izbore, ne zna se da ima 4 ili 5% podrške. Pa upravo to ne zna da li ima 5 ili 10, onda izađu mu ljudi na ulicu. I onda kad izađe njih 50, 100, 500, koliko god da ih skupi, pa tu imate neku masu koja divlja, koja je indoktrinirana da gađa policiju, da pravi nerede, onda imate zaista ozbiljne probleme. Ja mislim da oni idu upravo na to. Mislim da je to ključna poruka svega ovo što oni radi. Njima ne treba podrška, oni su svesni da podršku ne mogu da imaju. Njima je potrebno da imaju jedan određeni broj indoktriniranih ljudi, veoma, veoma agresivnih ljudi,
koji će da uz pomoć određenih struktura koje bi to dotirale sa strane i koje žele naravno da izvrše destabilizaciju Srbije, da upravo to, da izvrše destabilizaciju Srbije. Može li se internacionalizovati pitanje Vojvodine bez Čanka i Pastora? Pa nisam siguran da i oni neće biti tu uključeni. Na kraju krajeva neki ljudi koji su i sada uhapšeni su veoma bliski gospodinu Čanku. Ajde da se ne lažemo, vi imate ovde čoveka koji je direktor poreske uprave u Novom Sadu, jer mislim da je ovaj Radoman. Sadašnji pokrajinski sekretar za finansije. Pokrajinski sekretar za finansije, ja se izvinjam, da, nekadašnji direktor poreske uprave, tako je. I on je uhapšen, ja koliko znam, i on i ovaj predsednik Vojvodine su, ovaj Šćepanović, veoma bliski gospodinu Čanku bili. Govorimo o tim izborima koje nas svakako čekaju negde na proleće, da li će to biti u pitanju mart ili april mesec, u svakom slučaju po sili zakona nam stižu pokrajinski lokalni izbori. Kakva je vaša procena? Možemo li očekivati možda i parlamentarne, eventualno predsjedničke izbore u tom terminu? To ćemo videti, naravno, od mnogih okolnosti koje se zbivaju na našoj političkoj sceni, ali, znate, ako vi dođete, ne daj Bože, u situaciju da šta god uradite, ne možete ni adekvatno da prikažete, zato što se vodi jedna konstantna kampanja podizanja afere, već ne znam čega, ili ako dođete u tu situaciju da sve što učinite se obesmisli, onda ajde da pitamo narod, pa da vidimo. Ukoliko SNS ima zaista podršku građana da nastavi s ovim što je radila do sada, u redu, mi ćemo nastaviti. Ako možda građani misle da treba da vrate ove što su ovako po stotine miliona evra građanima otimali, onda građani neke izaberu njih. Znači, nemamo mi ništa, mi nismo rođeni u fotelji, niti nas to zanima. Ukoliko građani procene da mi ne valjamo, neka izaberu nekog druga. Mi ćemo ove stvari koje smo radili do sada nastaviti u budući posle tih nekih drugih izbora, zato što smatramo da je ovo jedina šansa da zemlja ozdravi. I mi smo tu i u prethodnim kampanjama poručili građanima da bit će bolne i teške reforme. I to smo i uradili, je dobar deo smo toga prošli, sad već možemo da imamo ka nekom ozdravljenju i da ljudi pogledaju neko svetlo na kraju tunela, ali u onom periodu kada smo to krenuli da radimo, to je jednostavno bilo nužda. Ali mislite zaista da nekom lepo smanji platu i penziju nekom? Pa mislite da Vučić toliko lud i blesav da voli neko da smanji platu i penziju? Lepše je povećavati penzije na račun javnog duga. A to smo sve mi mogli, znate, da uradimo, da dižemo kredite i da tako sebi kupujemo pozicije i da ostanemo na vlasti. Baš nas briga. I uživali bismo... Ma naravno, pa uživali bismo kao bubrez u loju, samo bi država nestala. Mi smo se odlučili da radimo ono što je nepopularno, mi smo se odlučili da radimo ono što niko ne želi da radi, i niko nije ni smeo da radi, mi smo odlučili da direktno ljudima u džep dođemo sa rukama, zato što nismo imali drugačiju opciju, morali smo ljudima, posebno koji rade u javnom sektoru, jednom delu penzionera, 30 i nešto posto penzionera, da im smanjimo primanja koje su imali, da bi zemlja ozdravila, a u budući se nadamo, pošto imamo očigledno pokazatelj ekonomski da će zemlja ići ka boljem, da ljudima i vratimo to što je oduzeto, odnosno da povećamo platu i penziju. Sad kada govorimo o tim pokrajinskim lokalnim izborima na proleće, možda parlamentarnim i predsjedničkim, u javnosti su postale neke spekulacije o mogućoj zajedničkoj izbornoj listi naprednjaka i socijalista na svim nivoima na tim izborima na proleće. Ivica Dačić je u nedelju takve spekulacije odbacio, rekavši da bi takvi izbori bili veoma dosadni, jer bi lista naprednjaka i socijalista dobila preko 70% glasova. Moram se tu da nešto konstatujem. Ivica Dačić je izašao sa tim, ali ga neko uopšte zvao na tu listu. Ja se ne sjećam da je bilo ko uputio poziv Ivici Dačić. Mediji su dosta pisali o tome, govorilo se čak da je Žarko Obradović pregovarač. Pa mislim da to neko namešta te tekstove. I to vrlo svesno da bi se možda dala baš ovakva izjava kao što je gospodin Dačić dao. Kakve veze ima, zašto bi na kraju krajeva bila takva lista? Mislim, znate šta, nikad ne recite nikad, saradnja uvek dobro dođe, ali u ovoj situaciji ne vidim ni jedan jedini razlog što bi Srpska napredna stranka išla sa Socijalističkom partijom Srbije na bilo koju listu. Da, izvesno je to da nam dolaze pokrajinski izbori. Socijalisti su u nedelju predstavili gospodina Dušana Bajatovića kao svog kandidata za budućeg predsednika pokrajinske vlade. Koliko vam to deluje ozbiljno, s obzirom da po svim relevantnim istraživanjima javnog mnjenja, upravo vaša Srpska napredna stranka uživa nadpolovičnu podršku birača u Vojvodini, te je logično očekivati da će upravo naprednjaci kandidovati nekog od svojih lidera za to mesto. Govori se o gospodinu Miroviću, Kneževiću, Vučeviću, gospodinu Nedimoviću, imate budući predsednik pokrajinske vlade bit će iz redova Srpske napredne stranke. Samim tim, mislim da sam sve rekao.
Dobro, ne želite da spekulišete o tome ko bi mogao biti najbolji kandidat za takvu funkciju? O tome ćemo, naravno, prvo mi imamo naše stranačke izbore u februaru mesecu, to je veoma važni su izbori i za našu stranku, a i za, a mogu da kažem slobodno i za državu, jer objektivno mi jesmo najjača stranka i od toga kako... 13. februar, je li tako? 13. februar, od toga kako mi budemo izabrali naše rukovodstvo, otprilike tako će se i državom neki način rukovoditi. Birate rukovodstvo tajnim putem, tajnim glasanjem po prvi put? Odbornici, odnosno delegati koji budu izabrani od strane opštinskih odbora, oni će tajnim glasanjem odabrati naše rukovodstvo. Tako da, vidjet ćemo ko će prvo kod samog našeg članstva steći to određenu popularnost, to je veoma važno. Znači, ako vi nemate popularnost u članstvu, onda je besmisleno da se kandidujete na neku tako visoku funkciju. Da li ste optimista kada govorimo o tim procesima koji će se okončati 13. februara? Da li mislite da će? Veoma, zato što to je nešto najčistije, najbolje članstvo da odabere ko će rukovoditi samom političkom strankom. Na kraju krajeva, to je tako demokratski jedan proces. Sam gospodin Vučić svoju politiku stavlja na preispitivanje, jer će on biti biran od članova ukoliko bude izabran. Možda neće, možda će neki građani, odnosno naši članovi, izabrati nekog drugog. Možda im se ne sviđa kako Vučić vodi stranku. Vidjet ćemo. Znate, kad dobijete dovoljnu podršku u samoj Srpskoj naprednoj stranci, kad se vidi koliko zaista ljudi vas cene, po tome možete i da cenite kako vas gleda narod. Tako da veoma ćemo razmisliti o tome dobro kakvog ćemo kandidata imati za pokrajinskog premijera. To mora da bude zaista ličnost koja je i operativna, koja će dolaziti na posao, za razliku od gospodina Pajtića, za početak, koja će biti posvećena apsolutno 24 časa svom poslu, baš kao što to radi predsednik vlade Republike Srbije. I verujem da će to biti na ponos građanima autonomne pokrajine Vojvodina takva jedna ličnost. Biće naravno bitno i to da okupi pravi tim oko sebe. Treba da pitam još jednu stvar. Vaša stranka je na prethodnim izborima na svojoj izbornoj listi vukla dosta manjih političkih igrača. Koliko ste zadovoljni sa radnjom sa manjim strankama unutar vaše koalicije? To vas pitam zbog izjave gospodina Rasima Ljajića koja je se pojavila u štampi pre nekoliko dana gde je rekao Srpska napredna stranka je naš prvi izbor, a Socijalistička partija Srbije je naš drugi izbor za neke naredne izbore. Kako se čini takva izjava? Jeste, inače, u politici... Građanima deluje prilično neozbiljno, kako mogu tako da kažem? Pa jeste, ali znate, oko nas vlada odavno u političkom životu taj sistem, kako to kolokvijalno zovu građani, prostituisanja. Pa mogu i s ovim, mogu i s onim. Eto, takva je na izjava gospodine Ljajića. Da budem iskren, umjesto da bude za osudu, u našoj javnosti, to se dočekuje kao nešto najnormalnije, jer smo mi stvorili takve političke procese, da je najnormalnije danas i ovde, sutra odeš u drugu partiju, prek sutra si u nekoj četvrtoj, ja priznam, to ne razumem. Nikada se nisam tako rukovodio. Bio sam od 97. godine član Srpske radikalne stranke, 2008. godine kada je došlo do cepanja same te stranke, odnosno stvaranja Srpske napredne stranke, jedan sam prvi 100 osnivača njenih Srpske napredne stranke i to su jedine dve političke opcije u kojima sam bio, odnosno ova druga je proizašla iz ove prve. Znači, ja nisam otišao u neku drugu stranku koja već postoje, ali niti bi mi palo na pamet. Mada nikad ne reci nikad, ako čovjek želi da se bavi politikom na ozbiljan način, pa vidi neku novu političku opciju u životu i shvati da je to možda nešto pravo i da može svoje političke ideje da artikuliše, a nikad ne recite nikad, ko zna šta će da se dogodi sutra. Ali ići ovako, ovim sistemom, ja danas sam predsednik jedne partije, pa ću svoju partiju malo da prišljamčim jednima, pa onda drugima, pa da vidim koja je vlast, pa ću sa njima, meni je to potpuno van pameti i samim tim, evo, ja osuđujem takvu izjavu gospodine Ljajića. Moram svitam još jednu stvar. Javnost je ustalasila prethodnih dana i sedmica, sad već izjava američkog ambasadora Majka Kirbija, koji je rekao da negde očekuje da, ako mogu to da parafraziram, da iz ovog aktuelnog dijaloga Beograda i Prištine na kraju proizađe i priznanje Kosova, odnosno ne, da budem preciznije, da očekuje da će se završiti sa članstvom Kosova, takozvane države Kosova, u Ujedinjenim nacijama. Javnost je dosta burno reagovala, pre svega predsednik Srbije, gospodin Tomislav Nikolić. Kako vi komentarišete tu izjavu, kao i činjenicu da gospodin Kirbi upravo ovih dana napušta Srbiju, odlazi u penziju i da očekujemo novog ambasadora Sjedinjenih američkih država, gospodina Skota? Ja uvek se trudim da pričam otvoreno, predsednik vlade to nekada ne može.
iz obitnih okolnosti. Ja tako idem, prilično nezavisno zastupam neki svoj stav, iako naravno on je uvek vezan za dobrobit Srpske napredne stranke, ali baš ovo što ste rekli, gospodin Kirbi bi trebalo da napusti funkciju koju je sad obavljao, odnosno funkciju ambasadora najveće super sile na svetu trenutno u Srbiji. Znate, možete na razne načine to da protumačite. Jedan je između ostalog i taj da se on meša u naše unutrašnje stvari, šta ćemo mi da radimo i tako dalje. Drugi može da zaista protumačite to čak i prijateljski. Da nas je upozorio šta može da nas očekuje u nekom budućem periodu. Možda je on to na vrlo diplomatski način vam rekao šta možda Sjedinjene Američke Države očekuju i da nam prenese, znate, ja sam bio prijatelj sve ovog, da se ne lažemo, gospodin Kirbi od svih američkih ambasadora do sada bio prilično blagonaklon prema Republici Srbije. On mora sprovoditi politiku koja je zvanična politika Sjedinjenih Američkih Država i tu nema nikakve dileme, on je njihov predstavnik ovde. Ali za razliku nekih ranijih ambasadora, posebno, na primjer, recimo gospodina Mantera ili tako nekog, on je bio ako poprično fleksibilan, s njim ste mogli da popričate i da nađete zajednički jezik i nekako stavove da nekako ublaži prema nama. Možda je on to baš iz tog razloga što je stekao da određeni prijatelj, stekao poverenje među ljudima, upravo jednu vrstu ovakvog upozorenja nam je dao šta možda Sjedinjene Američke Države u buduće, s obzirom se dešavaju razne ove geopolitičke turbulencije, očekuju od nas. Naravno, mi imamo našu politiku, mi nećemo to menjati, mi Kosovo i Metohiju nikako nećemo priznati kao nezavisnu državu, ali smo spremni da tražimo rešenje koje je najfunkcionalnije i najbolje i za nas i za kosovske Albance. I to će biti veoma, veoma teško. U diplomatskoj praksi je uobičajeno da svaki ambasador prilikom završanja svog mandata dobije orden u određenom rangu od predsednika države. Vidjet ćemo da li će to biti slučaj sa gospodinom Kirbijem ovih dana. Još jedna važna politička i društvena tema prethodnih sedmica jeste zakon o izmenama i dopunama zakona o poljoprivrednom zemljištu. Vidimo se javnost dosta ustalasala, pre svega ovde u Vojvodini, da je jedna politička stranka, govorimo o Ligi socijaldemokrata Vojvodine, pokušala da cijelu tu priču podigne na političke nivo. Vidimo desetine bilborda širom naše severne pokrajine koje poručuju da zemlja nije na prodaju. Ta politička stranka se navodno bori protiv prodaje zemlje strancima. Sa druge strane, iz vaše stranke poručuju da nema govora o prodaji zemlje strancima i da se govori da je praktično se radi o manipulaciji poljoprivrednicima. Evo, ja pozivam svakoga da uzme zakon o poljoprivrednom zemljištu, odnosno usvojeni zakon, da uzme i da pročite, ako nađe jednu jedinu odredbu u tom zakonu gde piše da zemlja može se prodaje strancima, evo lično ću predložiti da se taj zakon onda promeni. Tog člana nema, ne postoji taj član. Znači, svako ko to kaže, laže građane. Ovde se radi o nečemu drugom, evo, dokaz su vam ti bilbordi. Znate, te bilborde neko mora da plati. Tu kampanju neko mora da plati. Te dolaske u Beograd neko mora da plati. Vrlo bi bilo zanimljivo da vidimo kako se ta navodna udruženja, po znacima navoda, finansiraju. Zašto? Zato što se najčešće radi o udruženjima koje su direktno pod pokroviteljstvom upravo partije gospodina Čanka. I određenim ljudima koji su pod direktnim pokroviteljstvom i donacijama određenih tajkuna. Njima ovaj zakon ne odgovara. I ja razumem što oni protestuju. Zato što će ovog puta dobiti konkurenciju. A dobit će konkurenciju i vidu toga da neko drugi osim njih pa i veća korporacija ili kompanija može da dođe na naše područje i da, između ostalog, radi u interesu i svom i u interesu Republike Srbije, a da Republika Srbije od toga ima neke koristi, ali će najpre dobiti mali paori seljaci, dobit će mogućnost da i kupe zemlju, do 2 do 3 hektara da kupe zemlju, a svakako će dobiti u zakup na mnogo povoljniji način. Više nećete moći ljude da obmanjujete sa onakvim licitacijama kako su je do sada odvijele, nećete moći da dobijete onakve subvencije pa da ne radite ništa, više neće moći zemlja da se zloupotrebljava pa da vi dođete i uđete u posed i da sve to posejete, da nikom to ne prijavite, država će biti tu jako rigorozna i naravno da to ovim kriminalcima koji su godinama nas pljačkali upravo preko poljoprivrede, koji su hiljade hektara ovde dobijali, naravno da im to smeta, zato što oni više iz svojih skupih džipova da ulaze u još skuplje džondire, tako neće moći. E sad, samim tim to je još jedan od načina kako će se odseći
finansiranje tih tajkuna i raznih razbojnika koji su ovde harali, upravo oni na taj način ćete odseći finansiranje određenih političkih partija koje su omogućavale tim tajkunima da dođu do tolikog zemljišta. Pa između ostalog jedna je i Liga socijaldemokrata Vojvodine, a naravno i gospodin Pajtić, jer znate, ako ste vi sve vreme uništavali našu poljoprivredu tako što ste zašto prodavali kompletne naše poljoprivredne kombinate ljudima poput Mileta Jerkovića, poput Šarića, poput, ne znam, Kostića i ovog i onog, i sad odjednom vama smeta zato što će Power neki mali da dobije zemlju, to vam jasno govori koga, čije interese oni štite. Pogledajte, to je Viktorija Grupe i već ne znam šta. Prema tome, to više tako neće moći, a kako su to radili nekada, tako što su zakon o privatizaciji još 2001. godine omogućili da kad kupi neko poljoprivredno zemljište, odnosno kad neko kupi poljoprivredni kombinat, da pride dobije u vlasništvo i poljoprivredno zemljište, što je bio skandal nad skandalima, tako su nam negde oko 300.000 hektara otprilike uzeli, i ako je neko prvi prodavao zemlju strancima, to su radili baš oni, recimo hrvatskom tajkunu kao što je Todorić, prodali su onolike kombinate, uljare i tako dalje, i taj je dobio i zemlju ovde po Srbiji, pa eto ko je prvi prodavao zemlju strancima, to su baš radila gospoda Čanak, Pajtić i svata bolumenta. Uzgred, ako već govorimo o tome, oni su potpisali da se zemlja prodaje strancima još 2008. godine, tako što, naravno, zato što tim sporazumom je predviđeno da 2017. godine otpočne prodaja zemlje strancima. Zašto su oni to tad uradili? Zato što su računali, pošto su im ove njihove tajkuni i razbojnici dobili baš te kombinate i zemljište za džabe skoro, onda su oni računali da će 2017. valjda još da budu na vlasti, pa će oni to strancima da preprodaju i da zarade tri puta veći novac, pa će onda oni to lepo da podele. Pošto više nisu na vlasti, pošto su sad došli u poziciju da će ta zemlja doći i do običnog paora i seljaka, sad im to jako smeta zato što neće moći da svoju poslovnu i finansijsku kombinaciju zaokruže, i meni je baš drago zbog toga, i to je u interesu građana i Vojvodine i naravno građana cele Srbije, a naravno da je suprotno interesima kriminalaca koji su razarali našu poljoprivredu, čemu se, ponavljam, i tekako radujem. Gospodine Đukanoviću, ulazimo polako u poslednje bloke emisije, moramo da otvorimo još nekoliko veoma važnih tema. Naime, kako nam se približavaju izbori, a približavaju se u najmanju ruku pokrajinski i lokalni, kao da se svaki put nekako otvaraju neke velike, ozbiljne, istorijske teme, nikad zalečene u našem društvu. Pitamo zbog toga što je, evo, pre nekoliko dana zamenik premijera, gospodin Ivica Dačić, govorio o Josipu Brozu kao najjačem srpskom brendu, iako se ne radi o čoveku srpske nacionalnosti. Govori o tome da stavljaju isti... Iako nije Srbin. Iako nije Srbin, ali da je najjači srpski brend. Da. Pominjao je u istom kontekstu, stavljajući u isti koš rehabilitaciju generala Mihajlovića i moguću rehabilitaciju generala Milana Nedića. Imali smo tokom velikog zasedanja ministarske konferencije OEBS-a skoro u Beogradu velike plakate sa likom Josipa Broza i tako dalje. Prosto da vas pitam, kako vi to komentarišete? Eto, sve je manje ljudi koji imaju neko lično iskustvo sa tim vremenom, govorimo o vremenu Socijalističke federativne Republike Jugoslavije. Današnji mladi ljudi čak nemaju ni sa režimom iz 90-ih nekakve lične utiske, već to smatruju kao delom neke istorije, ali da li takvo pozivanje, takvo pravljenje brenda, kao što kaže zamenik premijera Dačić, od Josipa Broza predstavlja uvredu za one koji su bili na meti tog režima i za njihove potomke? To je sada dobro pitanje. Međutim, znate kako, ja istoriju ostavljam istoričarima, vi ste između ostalog istoričari, iako se dosta bavim. Između ostalog i master rad koji sam radio na pravnom fakultetu bio mi vezan za pravnu istoriju. Jako se bavim pravnom istorijom, volim da čitam i tako. Međutim, mi smo ovde narod potpuno podeljen po tom pitanju, pobrkanih razmišljanja. Što se to potencira onda? Zato što neko na taj način dobija birač. Neko ko računa da treba da se ubaci u skupštinu, na primjer, da zaradi tih 5%, onda on ide agresivno, mi smo za Josipa Broza, na primjer. I onda imate zaista nemali broj ljudi koji ovde bi uvek, svako ko pomene Broza, možda čekaju da ustane iz groba pa da preuzme vlast i tako dalje, onda oni kažu, evo već je da baštini Brozovu politiku, pa glasuju za njega. Što je sumanuto? Ja ovde terem ljude da razmišljaju. Istorija za istoričare, ali sam za nešto drugo. Neretko u svojoj stranci doživim da se malo nasmeju našal, ali ja sam za to da mi na istoriji zaradimo. U Rusiji sam to video, Rusi, bez obzira šta je Stalin uradio ruskom narodu, složit ćete se, ali Rusi znaju da je Stalin brend u svetu. I onda imaju
naprave, organizuju tamo kod Kremlja mogućnost da se slikate sa Staljinom. Dođe čovek koji je obučen, isti Staljin, i slikate se sa Staljinom, stranac svaki ko dođe hoće slika sa Staljinom, i to je $25 košta ta fotografija, to nije malo. Nekoliko Staljina, eto vam koliko hoćete para. Da ne kažem Brežnjevi, mi imamo kuću sveća u Beogradu. Šta god misli mi o tom vremenu, to je jedan od najposećenijih muzeja. Kada nam ostale muzeje ne rade. Pa i to se slažem, ali objektivno je cijela Jugoslavija dolaze da, posebno kad je 4. maj i posebno kad je 25. maj, vi ne možete da prođete tamo od autobusa koji dolaze u kuću cveća. Hajde zaradimo na tome, ljudi. Što se neko ne bi obukao ko maršal Tito, pa se slikajte sa maršalom Titom. Isto smatram i za ravnogorsku stranu, znači za koje sam ja, mora priznam, evo je otvoreno, mnogo više skloniji i više sam na ovoj drugoj strani. Ali, ako može u Ivanjici, rodna kuća, ne znam, Draže Mihajlovića, muzej da se napravi... Postoji spomenik u centru Ivanjice. Pa upravo to. Ako možete na Ravnoj Gori od toga da napravite brend, da neko dođe da se slika na Ravnoj Gori, pa dajte ljudi da to uradimo. Možda neko hoće da nosi to svoj slika. Obučite čoveka da liči na Dražu Mihajlovića i slikajte se do mile volje. Zaradite na tome. A naše istorijske podele ostavite po strani istoričarima, neka oni sude. Rusi se i dan danas glože oko toga da li je bio bolji car Nikolaj ili je posle Lenjin kada je došao. Manite to. Ajte, da, inače u Rusiji možete sa Lenjinom se slikate pored Kremlja. Znači, sve posebno pored njegovog mauzoleja. Znači, ljudi su od toga napravili brend da bi zaradili novac. Dajte da mi od toga napravimo brend da zaradimo novac. Ako može na Titu, super, ajmo na Titu da zaradimo. Ako može na Draži, ajmo na Draži. Ali je bitno da jednostavno mi od toga imamo koristi. Ako smo kroz istoriju zbog svega toga loše prolazili, dajte sada kad postoji možda šansa da se na tome zaradi, da na tome i zaradimo. Stav sa kojim ćemo se svakako svi složiti koji imamo dobre namere prema našem društvu. Dan Republike Srpske, 9. januar. Ustavni sud Bosne i Hercegovine suspendovao odluku o danu Republike Srpske. Predsjednik Republike Srpske, gospodin Dodik, je rekao da će se, bez obzira na tu odluku, dan proslavljati. Premijer Vučić najavio dolazak gotovo čitave vlade Republike Srbije u Banja Luku na centralnu proslavu. Veoma nervozne reakcije iz Sarajeva. Gospodine Izetbegovića, vaš komentar na to? Pa meni je otac iz Republike Srpske, sva familija po očevoj strani iz Republike Srpske. I imao jedan tamo čuveni stih, rođen na Stjepan dan u krvavom boju, čuvat ćemo večno Republiku Srpsku kao otadžbinu svoju. Prema tome, naravno da će čitava vlada otići u Republiku Srpsku, naravno da ćemo sve uraditi da sačuvamo Republiku Srpsku, naravno da srpskom narodu kao konstitutivnom narodu u Bosni i Hercegovini nema niko pravo da određuje kada će nešto slaviti, nego on ima pravo sam da odredi sebi šta će da slavi, a poštujemo Bosnu i Hercegovinu u njenim međunarodnim granicama, međutim, želimo apsolutno odlične odnose i sa Bakirom Izetbegovićem i sa Federacijom Bosne i Hercegovine, sa svima koji žive u Federaciji, ali svakako da su nam naši ljudi, odnosno srpski narod, da su nam najdraži, ipak su naši, što je normalno, i mi smo na neki način i garanti Dejtonskog sporazuma, prema tome mi smo ti koji moramo da čuvamo Republiku Srpsku po svaku cenu i to ćemo uraditi i naravno da ćemo proslaviti Dan Republike Srpske na jedan veoma dostojanstven način i pozivam građane čak koji su u mogućnosti da odu do Banja Luke, da odu i da pozdrave jubilej, odnosno proslavu Dana Republike Srpske koji je za mene lično praznik koji živim u Beogradu, ali kažem familija me sve odande praznike i pored toga što je veliki svetac, ali svakako ga praznujem zbog toga što imamo našu zemlju zapadno od Drine. Da, ko se odluči da ode, dakle, 9. januara u Banja Luku, imaće šta da čuje, šta da vidi, a u svakom slučaju Banja Luka je lep grad. Divan grad. Svima savjetujem da odu, prelep grad, drago mi je što je naš i naravno što je i kosmopolitski, zato što svako može u njega i da dođe, jer ima i Bogu hvala, ajde kažemo, i vraćaju se i Bošnjaci u Banja Luku, ali je to grad koji zaista je dosta toga pretrpeo i grad koji se divno izgradio i svakako grad koji je ponos Republike Srpske.
Gospodin Đukanović, za sam kraj, dakle, evo, kraj 2015. godine, kada se negde podvlači crta ispod onoga što je učinjeno, ističe se da je upravo otvaranje pregovaračkih poglavlja Srbije sa Evropskom unijom, do kojeg je došlo 14. decembra, na neki način krunisalo jednu veoma uspešnu godinu za Srbiju na spoljno-političkom planu. Neki koji su skloni kritici govore o tome da će upravo pregovaračko poglavlje 35, koje je otvoreno 14. decembra, predstavljati veliki problem kroz čitav proces pregovaranja sa Evropskom unijom koje smo sada započele, koje će trajati najmanje 4-5 možda i koju godinu više. Posebno je kritičan prema svemu tome predsednik Republike Srbije, gospodin Tomislav Nikolić, koji upozorava na to da se upravo u tim benchmarkovima, takozvanim pokazateljima pregovaračkoj platformi Evropske komisije za poglavlje 35, krije implicitno namera da se od Srbije traži neka vrsta priznanja nezavisnosti Kosova. Kako vi posmatrate taj problem? Da li uopšte smatrate da je 14. decembar bio dobar dan za Srbiju i kakve perspektive u tom procesu? Dobar dan je svakako bio zato što smo otvorili poglavlja, a ne možete da otvorite poglavlja ako niste napredovali mnogo čemu. A mi smo bar po pitanju ekonomije, po pitanju uređenja države, po pitanju borbe protiv kriminala i korupcije, po pitanju pravosuđa, ako hoćete, iako to će biti veoma, veoma komplikovano poglavlje. To su poglavlja 23-24 i naredne godine otvaramo. Po tome vidite da ste napredovali. Ne bi vam omogućili to da niste. I zato je to dobar dan. Znači da je neko nešto cenio. Se naravno nas čeka to što nas čeka. Mi smo toga svesni. A od našeg pregovaračkog umeća, od toga kakve se naravno budu okolnosti dešavale u svetu, zavisit će kakva će vrsta pritisaka ići na nas i koliko ćemo mi moći da se odbranimo od toga. Mi da priznamo nezavisnost Kosova nećemo. Po cenu da ne uđemo u Evropsku uniju. To je jasan stav. Ulazimo u neku vrstu trke sa ostalim državama koje se nalaze u procesu pristupanja. Vidimo da je Crna Gora već otvorila čak 20 od 35 poglavlja, 20 zatvorila. Turska ima 15 otvorenih poglavlja, Srbija od pre dve nedelje 2 poglavlja, Makedonija i Albanija 0. Imali ste vi jedno... Možemo li stići Crnu Goru? Neke evropske zvaničnici govore o tome da se to može realistično desiti. Kažete, što se tiče svega tamo što ne vidimo, mi sve možemo to da ispunimo. I mi to i trebalo bi da ispunimo zato što... To su neki standardi koji važe u našem okruženju. Vi da biste trgovali sa Evropskom unijom, morate da imate neke standarde u trgovini koje ona traži. Ako hoćete da imate pravosuđe uređeno, morate da imate neke standarde koje traži Brisel. Prosto je to tako. Ali postoje neke stvari gde ne možete da prihvatite, tu se podvuče crta i kaže se ovo nećemo. Po cenu da ne uđemo. Pa šta sad? Evo, nismo ceo život, nismo u Evropskoj uniji, pa ako ne uđemo, pa neće ništa da nam se dogodi. Ali valja raditi, valja pregovarati, najgore predati se i najgore kad, ja to ne volim kod našeg naroda kad se kaže, e oni će nama to sigurno, ajde mi da prekinemo, da razgovaramo, pa ko to radi, zašto bismo to radili? Ne, utakmica se igra dok sudija ne svira kraj. Znači imate zaostavno vreme, postoji 94. minut, često su padali golovi, šampioni su padali upravo zbog toga, jedno, setite se finala Lige šampiona, Real Atletico, kad su svi videli Atletico da već podigu pehar, u 95. minutu Real izjednačio 1-1 i onda posle produžecima je dobio Ligu šampiona. E tako vam je i ovo. Otkud vi znate šta će sutra se dogoditi? Može sutra Velika Britanija izađe iz Evropske unije. To je sasvim realističan scenarij. Pa naravno, znate... Znači, 2017. godine referendum u Velike Britanije. Situacija se menja iz dana u dan. Turbulentno je vreme, strašno je u geopolitici, kako god hoćete. Danas jeste nešto, sutra to više ne važi. Pa možete ovde na Balkanu, mislim, ovo je tako područje, ne daj Bože, da uvečera zaspite, sutra ujutru vas dočeka ratna situacija. Tako da, mislim, ne daj Bože. Tako da, polako ljudi, razgovaramo, mi idemo, mi smo jedina zemlja trenutno koja ima stabilnost, u pravom te smislu te reči političku stabilnost, na kraju krajeva, ako hoćete, i vlast ima stabilnost, ima preko 50% podrške u parlamentu, sve ostale zemlje nemaju tu vrstu stabilnosti. Vrlo su labave vlade. Mi želimo tu stabilnost da sačuvamo, mi želimo da ova zemlja napreduje, da ide dalje. A šta će biti do 2020. godine, pa to, verujte, niko nema pojma, ni vi, ni ja. Sačekajmo, pa biće, razgovarat ćemo o tom potom. Mi, naravno, nećemo odstupiti od toga da mi ne želimo da priznamo nezavisnost Kosova i to je to. Gospodine Đukanoviću, nama je vreme predviđeno za emisiju veoma brzo isteklo. Ja se zahvaljujem na tome što ste gostovali u našoj emisiji. Ostalo je još puno tema, nadam se da ćete biti uskoro ponovo naš gost.
kad god me pozovete. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Ampasan. Mi se vidimo svakako naredne srede, a umeđu vremenu svima vama želim srećne i blagorodne novogodišnje praznike i nadam se da ćete ih svi provesti u krugu svoje porodice. Svako dobro i do gledanja.